Emilija Ranković iz Belegiša, prijatelj udruženja Dece sa ahondroplazijom Srbije, će i ove godine, kao i prošle, na Beogradskom maratonu trčati upravo za ovu decu. U opciji su 4 trke, trka zadovoljstva od 2,5 km, zatim 10, 21 i 42 km. Želim da kažem da i oni koji ne trče, generalno koji nisu aktivni, mogu doći slobodno i da prošetaju tu trku zadovoljstva 2,5 km. Tako da, eto, bit će nam drago i da na taj način možemo širiti svest o jednoj retkoj bolesti, ahondroplaziji, i da se što više ljudi, naravno, upozna sa bolesti. Još uvek je moguće prijaviti se. Nama svaka mala pomoć i podrška znači i upravo zbog toga sam i ja prošle godine prvi put trčala za decu sa ahondroplazijom. Izuzetno mi je čast i mogu reći motivacija još veća bila da se pripremim i da zaista istrčim, iako mi nije bio prvi put. Isto tako i ove godine planiramo, tako da želim da pozovem sve ljude koji su u mogućnosti bar da dođu da podrže na neki način ili da zaprate njihovu Instagram stranicu ili da podele neku objavu da se širi svest. Nije potrebno nikakva sredstva donirati, već zaista treba se samo boriti da se malo više čuje o tome. Svi koji žele mogu da prate aktivnosti na profilu Deca sa ahondroplazijom Srbije ili na Emilijinom Instagramu, i zato ona poziva sve koji žele da pruže podršku i učine decu sa ahondroplazijom vidljivom u društvu da se pridruže ovom događaju.